društvo, kada pogledamo mapu, naša kuća bi trebala biti ovde. Wow, ovo je moja kućica iz snova. Izgleda super. Uzimam je sebi. Ova kućica ne izgleda baš lepo kao tvoja. Ovde je puno buba i smeća. Užas, kako ću živeti ovde? Ja ne želim ovakvu kuću. A, pogledajte tamo. Tamo je tako cool kućica. Odlučila sam da je uzmem sebi. Stani, takva lepa kućica treba da pripadne nekome kao što sam ja. Onda ću ja uzeti ovu. Mike, skloni se. Tebi ostaje užasna kuća sa buba švabama. Pa dobro, učinit ću i ovu kućicu najboljom u ovoj ulici. Počinjemo naš izazov. Idemo. Devojke, ne brinite, već sam naručio sve što je potrebno za kućice. Uuu, to ja zovem ekspresna dostava. Raspakovat ćemo kutije i odmah ćemo početi da sređujemo naše kuće. Šta je ovo? Pacov u mom dvorištu? Mike, skloni ga odmah! Ma daj, ovaj pacov izgleda jako slatko. Uzeću ga sebi. Otarasila sam se pacova, sad je vreme da sredim svoju kuću. Vidim da svi počinju sa čišćenjem kućica, to je pametno. Ali šta raditi dalje? Ja već znam. Šta je ovo? Ovo sigurno nije moje. Ema, izvini, nisam hteo. Ema, smiri se, stvarno nisam hteo. Hajde da ti dam nešto ukusno. Posluži se. Uuu, ideja. U mojoj kutiji ima puno Pringles čipsa. Nameravam da ih zalepim po celoj kući. Marie, sve vidim, skloni se. A sad je vreme da ofarbam krov. Mislim da plava boja savršeno odgovara. Lepota. Joj, nisi još osušilo. A sad ću pričvrstiti trkačku stazu na krov. Vozit ću autiće po njoj. Žuk! Kako cool izgleda. A sad ću staviti zastavu na krov. Da svi znaju ko tu živi. Mari, šta se dogodilo? Sa mnom je sve u redu. Samo sam htjela da zalepim ovo na kućicu, ali nije uspjelo. Moram pokušati ponovo. Da, tako je mnogo bolje. O ne, jedan mi fali. O, evo ga. Sad je sve super. A sada moram naduvati balon. Mnogo balona. Napravit ću najlepšu kućicu na svetu. Jo. Odakle ovo? Marie, je li ovo tvoj balon? Ha, Marie, tvoja kućica je tako čudna. Ema, jesi li videla? Imam najlepšu kućicu na svetu. Predivne. Drugari su već ukrasili svoje kućice, a šta ću ja? Tačno. Okačit ću ovaj tepih ovde. Hajde, zašto padaš? Okej, zakucat ću te. Juj, moj prst. E, pa ne, ne treba mi ništa. U stvari znam ko mi može pomoći. Graditelji, čekam vas. Tvoj zadatak je da zakačiš ovaj glupi tepih na moju kuću. Hajde, radi. O, odlično ti ide. Kod mene stalno pada ovaj tepih. A zašto se ranije nisam setila da vas pozovem? O, kako slatko srce. Hvala vam na pomoći. Da, da, sad ću da platim. Ovo je za vas. Doviđenja. Uradili smo to, svaka nam čast. Kakva okusna banana. Mislim da će mi definitivno trebati drvo banane u dvorištu. Samo treba zakopati koru i zaliti je. Wow, kakva lepota. Pogledajte samo. Moje drvo je već poraslo zajedno sa plodovima i izgleda nevjerovatno. Mislim da ispod takve palme treba da stoji ležaljka. Ovdje ću se sunčati. A još mi treba šešir i veliki ukusni koktel. Ah, blago meni. O, kod Marie su porasle banane. O, ja sam tako gladan. Joj, Marie, što si cija? Pa dobro, igraću se sa svojim igračkama, a tebe neću zvati. To, pobedio sam. Baš mi je došla ideja za moje dvorište. Mogu napraviti košarkaški teren. Ipak sam profesionalni igrač košarke. Čak su me zvali na turnije. Gledajte kako mogu. Ups. Ema, izvini. Možeš mi dobaciti loptu. Hajde. Što?
Kako si uspela da pogodiš koš iz prvog pokušaja? A ja moram da napravim ljuljašku u svom dvorištu. Mislim da to nije teško. Da, uspelo mi je. Neka se na njoj ljulja moja omiljena igračka. A ovdje će stajati moje lepo poštansko sanduče. O, da. Šta mi rade, prijatelji? Ja ogledam naopako. O ne, nisam htjela ovo da vidim. Mike, možeš li bar ponekad biti normalan? Šta je mi radi? Napravila je sebi poštansko sanduče. I ja hoću. Baš mi je pala na pamet ideja. Uzet ću cvjetić, umočiti ga u boju i početi da ostavljam otiske na sandučetu. O, lepota! Šta? Hoću ja? Stavit ću unutra dinosaurusa Rexa. I zakačiti noge sa strana. Tako je. Poštar će se prepasti. U, evo je poštara. Zdravo! O, ovo mi je poslao prijatelj iz Afrike. Hvala puno! Nema na čemu. Idemo dalje. O, dobar dan, gospodine. Imaj za vas pismo. Sad ću ga staviti u sanduče. O, ujelo me vaše poštansko sanduče. Jel vam smešno? Nemojte više tako radite ili ćete ostati bez pisama. O, ko je ova lepotica? Izgledate prelepo. Vaša lepota me obara s nogu. Juj. Imam za vas pismo, kraljice lepote. Wow, hvala puno, nemojte padati sljedeći put. Vidim da ste ukrasili svoje dvorišta. Onda morate odmah krenuti da dekorišete kućice. Mike, šta si ti smislio? A, sad će onda oboji sve zidove u plavo. Cool! To izgleda zaista cool. A sad ću staviti plavi sunđerasti tepih na pod. Pogledajte! O, da. Šta još treba uraditi? O, tačno. Treba mi polica za sve moje puške i igračke. Izgledat će odlično ovdje. Gledajte šta imam. Cool. Hagi, vagi, čuvaj moje igračke. A sada treba pričvrstiti nekoliko dijamanata na zidove koje sam nedavno našao u Minecraftu. Ovdje će odlično izgledati 100 dinamita. A tu će biti mjesto za mog novog kućnog ljubimca pacova. Zvaću ga Jack. Dobro došao, druže. A sad ću napraviti sebi zonu za igranje. O, da. Obožavam igrati igrice. Oho, Mike je baš lepo ukrasio svoju sobu. Mislim da bih i ja trebala smisliti nešto slično, ali i u svom stilu. Za početak ću srediti zidove. Ovdje definitivno treba više roze boje, a u tome će mi pomoći moj roze lak za nokte. Nacrtat ću srce. O, preslatko. Odlično. Sve izgleda baš onako kako sam htjela. Na pod ću staviti ovaj roze tepih. A na zid ću okačiti par roze oblaka. I slika sa mojim dečkom. Nismo tako lepi. Ovdje će se odlično uklopiti sto na koji ću staviti svoje slatke stvarčice. A ovdje će biti radio da bih mogla praviti žurke kod kuće. Sad se moramo češljati, našminkati se i staviti svoj omiljeni parfem da uvijek lepo mirišem. O, skoro sam zaboravila da imam i mačku Moniku. Za tebe sam također napravila ležaljku. Ti si najslađa mačka na svetu. Vidim da ti se sviđa ovdje. Zar su svi već sredili svoje sobe, a ja nisam? To hitno treba popraviti. Moram da ofarbam zidove u svoju omiljenu žutu boju. Želim da u mojoj sobi uvek bude sunčano i pozitivno. Wow, kako lijepo! Baš mi se sviđa. A na pod želim da sipam pesak da se uvijek osjećam kao na moru. Tako je. O, da. Blago meni. Na zidu će odlično izgledati patkica. Pogledajte kako je slatka. A ovdje će biti cela polica sa mojim omiljenim igračkama. Ćao svima.
О, ја их све обожавам. А такође ће бити место за цртање. Ту ћу да свирам свој укулеле. О, а ова слика ће одлично изгледати овде. То је моја кућа Джери. Джери, реци свима фав. Тако је сладак. Ево твоје лежаљке, друже. Хоћеш ли кост можда? Хоћеш? Браво, изволи. Добар дечко. Ого, свака вам част. Пишите у коментарима чија кућица вам се највише допала. Ого,